I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Ja sam Mare i za danas sam pripremio Whisper Challenge sa mojim bratom Nikolom. Ćao svima! Za sve one koji ne znaju kako funkcioniše Whisper Challenge, funkcioniše tako dakle da vam trebaju slušalice i muzika, drugi vam objašnjava neku rečenicu, vi treba da pogodite, ali mislim da svi znate kako funkcioniše Whisper Challenge, tako da nećemo dalje da dužimo, nego idemo odmah da... Ne znam šta. Igramo. Ne znam ko će prvi, ajde papir, kamen, makaze, ajde. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Okej. Ja, ti prvi pogađaš. Ja prvi pokaćam? Da. Pa dobra, ajde, nema veze. Dobra, ja ću. Neka, ajde, nema veze. Šta, jesi počeo? Ne, čekaj, ne. U zgradi preko puta živi dobra riba. U zgradi preko puta živi moj Mare. Ne. U zgradi preko puta živi dobra riba. U zgradi preko puta živi Doberman. U zgradi preko puta živi onaj pas Doberman. Ne, Doberman, ne, onaj Bernardinac. Ne. U zgradi preko puta živi dobra riba. U zgradi preko puta živi... Dobra riba. On Mare... Ne znam, ne mogu da izvalim to reći. U zgradi preko puta živi moj... Jel moj? Ne. Ne? Dobra riba. U zgradi preko puta živi dobra riba. Dobro. Idemo! Kad sam se prodro sad, brate, si čuo. Nisam čuo, majke mi nisam čuo. Idem kući iz škole. Čekaj, nisam ti rekao celu, stani. Idem kući iz škole i nosim ranac kao kofer. Ajde, probaj. Ajde, cijelu rečenicu. Idem kući iz škole i nosim ranac kao kofer. Kao govna, nešto da kaj. Ne. Idem kući. Iz škole i nosim... Ne znam, nema teorije. Ne možda Ajde, polako. Idem kući iz škole... Iza žbuna. Iz škole. Idem kući iz škole. Da. I nosim ranac. Idem kući iz škole i nosim ranac. Kao kofer. Kao kofer. Tako je, bravo. Ali evo ti ne mogu naći. Vidiš da možeš. Na trening nosim kopačke, šorc i majicu. Igram fudbal i nosim kopačke i značku, ne? Ne. Na trening nosim kopačke, majicu i šorc. Na trening nosim kopačke i značku. Majicu i šorc. Znači, nosim kopačke i torbu. Nosim kopačke, mašnu, šta si rekao? Ne. Na trening nosim kopačke, majicu i šorc. Ja razumem drugo pračku, bret. Znači, kopačke, majicu. Da. Majicu, kopačke, majicu I šorc. i šorc. Drugar nosi naočare kao da gleda kroz tegle. Stani. Daj polako. Drugar, U grad. drugar Drugar. nosi naočare Drugar nosi naočare. kao da gleda kroz tegle. Gleda... Nemoj to. A ti še pričaj ti. Gleda kao da gleda. Znači, drugar nosi naočare kao da gleda kroz tegle. Kao da jede. Kao da gleda. Kao da je... Kao da gleda. Brate, kao da jede, ne znam šta jede. Kao da gleda kroz tegle. Ajde bre, evo. I don't wanna trouble.
gledam filmove, a ne one indijske serije. Volim da gledam filmove, A ne one indijske serije. ali ne iza. A ne one indijske serije. Volim da gledam filmove, ali ne uvek iza. Volim da gledam filmove, a ne one indijske serije. Volim da gledam iste filmove, ali ne uvek iste serije. Ne. Ne. Volim da gledam filmove, Volim da gledam filmove, ali a ne one indijske serije. volim da gledam filmove, a one uvek. Volim da gledam filmove, A ne one a ne one uvek. one Ove, one one, one, da, ali ne one, a ne one indijske serije. indijske serije. Jedem džema na leba i muka mi je više. Muka mi je više. A pa je pre toga. Spala je pesma. Ne, šta, ajde. Jedem džema na leba. Jedem džema na leba. Ne znam, teba, nemam pojma. Jedem Radim. Jedan. Jedem džema na leba. Jedem šamar na tebe. To razumem. Kačamak. Džema na leba. Džaba. Džema Džema. na leba. Na leba. I muka mi je više. I muka mi je više. Idemo, to je to. To bi bilo to, ljudi. Pogađali smo po 3 puta, mislim da je to dovoljno. Nadam se da ste svi uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite obavezno like. Ako želite još klipova sa mojim bratom, naravno snimat ćemo koliko god budete želeli. Hvala svima koji su pogledali ovaj video, obavezno svi koji niste do sada, subscribeujte se dole. I to bi bilo to, a mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!